Pa gledajte ovako, znači nije bilo trenera u Puli kojem se nije skandiralo da odlazi. Ja sam baš tu navikao, tako da mogu samo reći da sutra ja dolazim na trening i publika ima pravo na svoje mišljenje, slažem se sa publikom, tako da ja kažem, moje sudbine će odlučivati, zna se ko, ali da radim.